Iskreno, legendarna pevačica narodne muzike Zorica Brunslik ove noći će na Tašmajdenu držati spektakularni solistički koncert, a među počasnim gostima našla se i Gordana Šaulić, udovica pokojnog Šabana Šaulića, koja je uvek tu da pruži podršku svojoj kumi. Ona je deo naše porodice, delimo dobro i zlo. Drago mi je da je ovo trenutak da se radujemo, veselimo. Ovo je spektakularni koncert koji ona zaslužuje, pogotovo što je sutra rođendan. Sanela i ja smo ovde, Ilda učestvuje, puna podrška za kumu, istakle Goca, koja je otkrila i svoje želje za Zoricu, budući da je posle ponoći rođendan. U karijeri je sve ostvarila, nacionalnu penziju će dobiti i to znam. Šta da je poželim? Dobro zdravlje, sreću, sve drugo ima, rekla je ona.